plato, da li je na tebi Fakora van Haljina koju je Zorica tako nosila je, u Žikinoj dinastiji? Je, tako je, tako je, tako je. A, Zorica, kome bolje stoji, moram pustiti? Šta mislite? Pa sigurno njoj bolje stoji zato što je zgodnija i lepše nego mama. Mama je tada bila mršava kao pritka, mislim, u tom trenutku. A, moram da pitam, otkud ta ideja? Prelepo ti stoji. Pa je zlatina ideja, zlatina. Da, ovo je pravi moment da se... A pravi moment je s obzirom da je on nedavno nas napustio i eto, prosto da se podsjetimo na njega i na ovaj način jedan. A nemate problem da obučete haljinu dva puta? Nemamo. Ona oblači prvi put. Nemamo. Da, i ja sam obukla jednu. Eto, i vi 40 godina niste zaboravili. 40 godina i dalje aktualno A Miloša, izabranica ti je kao manekenka, pa da li će možda nekada glumiti u nekom svom sportu? Vidjet ćemo. James Bond. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ne, ja ću da kažem. Da ja bih progovorila da ne kažem našta. Miloš je završio spot, odnosno pesmu i spot za tu pesmu. I negde na jesen će biti promocija. I šta mislite ko je u tom spotu? Zlata. Miloš! Miloš! Hvala vam. Hvala. Hvala.